sve je više sela u Srbiji koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život srpskog seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam i gde možete da odete ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi Srbije. Dobrodošli u emisiju Lepše od Pariza. Stara planina prostire se duž srpsko-bugarske granice u dužini od oko 100 km. Njen zaštitni znak je izletište Babin zub, vertikalne stene od kojih je najveća liči na stari zub. Najveći vrh Stare planine, takozvani krov Srbije, je Midžor, sa nadmorskom visinom od 2169 metara. Iz godine u godinu Stara planina postaje jedan od najvećih i najznačajnijih skijaških centara u Srbiji, sa više od 13 km odlično uređenih staza, različitih težina, pripremljenih za skijaše svih kategorija. Ove činjenice su uzrokovale s početka stidljiva, a ubrzo munjevit razvoj seoskog turizma u okolnim staroplaninskim selima. Među njima ima i dosta povratnika iz okolnih gradova koji su svoju šansu za poslom našli u obnovi zapuštenih domaćinstava i bavljenjem seoskim turizmom. O saradnji sa seoskim turističkim domaćinstvima. Imali smo čast da razgovaramo sa direktorom turističke organizacije Knjaževac, Bobanom Markovićem, na samom skijalištu. Kako se razvijala Stara planina, tako smo i mi razvijali seoski turizam. U početku to je bilo dosta skromno. Mi smo krenuli, mogu slobodno da kažem, domaćinstvo Ćirik, gde ste vi bili, jedno je od prvih koje je počelo da se bavi seoskim turizmom. I evo možete vidjeti danas kako su oni izuzetno zadovoljni time šta rade i kako mogu od toga i te kako dobro da žive. Tako da su njihovim stopama krenuli i ostali, dosta stidljivo, ali ta neka podstaroplaninska sela koje su, da kažem, bila mrtva sela, mi smo svedoci toga da su ta sela oživela za ovih 10 godina i da su ljudi počeli da se vraćaju, da zanovljuju svoje stare kuće. A evo kako su zadovoljni turisti. Eh, ovo prekrasno, prekrasno, prekrasno življenje, idealno, novogotino, novohovo. Dobro je, prvi put smo ovde, juče smo stigli, dobro, ekstra sve, ima snega, lepo je vreme. Danas vas vodimo u staroplaninsko selo Balta Berilovac, mesto u kome je seoski turizam u ovim krajevima začet i zahvaljujući tome život vratio u opustela sela. Predstavit ćemo vam najbolje od 3 domaćinstva, a to su Vila Babin zub, seosko domaćinstvo Stara planina i Brvna raždrelo. Uživajte! Do sela Balta Berilovac stigli smo iz Beograda autoputem preko Niša. Tu se isključili na izlazu Niš istok za Svrljig, pa u Svrljigu skrenuli desno kod putokaze za mesto Kalna. U Kalni je potrebno pratiti putokaze za Babin zub i Staru planinu i pošto skrenete, posle 6 km, stići ćete na odredište. Od Beograda do Balta Berilovca prelazite put od 300 km ili oko 3,5 sata vožnje, najvećim delom autoputem, mada i za lokalne puteve možemo reći da su u odličnom stanju. Po dolasku smo dočekani vrlo srdačno. U Brvnari Ždrelo su želeli da predstave tradiciju gostoprimstva uz muziku. Dobar dan. Zahvalni smo vam na tradicionalnom dočeku uz muziku Gajdi. Dobro nam došli, izvolite. Hajde da se počastimo onda.
Dobro, hvala vam. Ajde, i uvek. Živeli. Živeli domaćine. Kažite nam, gde smo stigli? Stigli ste domaćinstvo Dragana Ćirića, Balta Gerilova. A evo i domaćini iz Vile Babin Zub, začetnici seoskog turizma ovih krajeva. Dobar dan, domaćine. Dan. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Dobrodošli na Staru planinu, dobrodošli u naše seosko turističko domaćinstvo. Glavni šef ekipe je moja majka Nadica. Ona je i glavna zvezda i zaštitni znak Stare planine već dugo godina. Poznata po njenoj kuhinji. Tu je moja sestra koja joj maksimalno pomaže i ona je zadužena za pripremu i distribuciju ovih naših domaćih proizvoda i uopšte proizvoda sa Stare planine. Baka Nadice, moram da primetim da vam garderoba koju nosite stoji savršeno. Da li je to tradicionalna nošnja iz ovih krajeva? To je naša nošnja, to je moja mama još pre 100 godine sigurno ima. Bila mlada u taj zabav, to je u Pirot rađeno i čuvalo ga u sanduk, ne ga ni oblačilo više, taj dan oblačeno i ostaveno i posle ja igra folkloru tu nošnju, pa igra i svađa nekoliko godine i čuvamo si ju i dan. I na kraju Novajlije, povratnici iz grada, iz seoske kuće Stara planina. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Divno vam je ovde. Hvala. Palet je lepše, ali dobro. Nekako je kod nas uobičajeno da je suprug glavni, međutim, ovde ste to vi. Pa ipak je ovo moja ideja. Red je da pozdravimo i supruga, koji vredno radi. Dobar dan, Slaviša. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. U seoskom domaćinstvu Stara planina na prvi pogled osvojio nas je dnevni boravak zbog nestvarnog pogleda na vrh Babin Zub. Pitali smo domaćicu Vesnu ko je sve to osmislio. Pa moj muž i ja. U stvari kuća je bila, senjak je bio na tom mestu i onda smo mi samo to preuredili u kuću tako da je već bilo gotovo do nekle. Koliki su smeštajni kapaciteti? 4 kreveta. Imamo ukupno u kući, 2 dvokrevetne sobe i dnevna soba, trpezarija, kuhinja, kupatilo. Šta još nudite u okviru smeštaja? Imamo TV, imamo Wi-Fi, mada gosti ne potenciraju baš Wi-Fi, ali ipak im treba, pa ima za svaki slučaj koje za to. Koje su cene noćenja? Cene smeštaja u sezoni je 10 evra po osobi, po krevetu, za noćenje. Kod Jorgića se privode kraju radovi na novom apartmanu, koji će moći da primi 4 osobe. Smeštaj u vili Babin Zub nam je predstavio domaćin Slaviša. Na spratu su smešteni kapaciteti, gore imamo 3 sobe, svaka soba ima svoje kupatilo, opremljene su onako kako bi po nama savremeni gost želeo, spoj tradicije i savremenih, da kažem, tekovina. Vila Babin Zub je domaćinstvo kategorisano sa 3 zvezdice, a to znači... To podrazumeva da nam sobe budu čiste, prostrane, osvetljene, da bude toplo, non-stop tople vode, da bude uređeno dvorište, sad je zimi to malo drugačije, leti je to pod cvećem i tako dalje, pa eto, pozivam vas da dođete i da vidite kako to u letnjoj sezoni izgleda. Cena noćenja u vili Babin Zub sa 2 staroplaninska obruka je 18 evra za odrasle, a za decu do 15 godina 12 evra. Brvnara je objekat napravljen isključivo od drveta. U prošlosti su imale široku namenu, a danas se najčešće grade kao vikendice ili kuće za odmor. Brvnara Ždrelo je jako lepo uklopljena u staroplaninski ambijent. Pitali smo Dragana ko je to osmislio i od čega je napravljena. Pa to sam ja osmislio, pa to je samo drvo i zemlja. Naše stare brvnare, znači blato, kako bi rekli kod nas, pa je punjeno sa blato i okovano sa drvo. Koliki su vam smeštajni kapaciteti? Unutra imamo 4 prostorije. Imamo 7 ležaja, a 8 gosti mogu da budu. Bude tu i pola metara snega ili malo više.
održava se, čisti se put do same Brnare od asfalt. Što ručno, a imamo i mi sobstvene mašine koje čistimo, tako da u svako doba može da dođe kolima do samo Brnare. Koje su cene smeštaja? Pa 1000 dinara je prenoćište samo, a onako je 1800, 2000, sve zavisi šta od hranu, šta ljudi hoće. Polupan se je onako 1600 dinara. Da napomenemo da su sva tri domaćinstva zadovoljene potrebe savremenog gosta za internetom, televizijom i slično, kao i da je za boravak dece predviđen popust. U nastavku dana imali smo privilegiju i čast da posetimo čuvenu Bakanatinu kuhinju, da vidimo šta ona lepo sprema gostima za doručak. Jutro spremamo vruću pogaču, napravimo gibanicu, prženo se prži na šporet, jer to je za doručak. Obično svi gosti traže domaće nešto da se spremi za doručak. A tu ima isto posle i da se doda malo domaća kobasica, ima divljač, ima domaća naša što smo si spremali, pre dve nedelje smo klali naše svinje. Tako da svi vole nešto domaće za doručak, ne voli niko je kupljeno. Za doručak obavezno ide i Bakanatina gibanica, a nas je interesovalo da li je hrana koju ona pravi jaka. Pa mora da je jaka, jer u selo se radi i onda ti ne možeš sa slabu hranu da nas izdržiš, da kosiš celi dan i da kopaš i da žnješ. A isto mora jaka i za ovu decu što skijaju. Ono jutro stane na skiju u 9 sati i on ne može da izdrži ako ne pojede do 4 sati da skija. Što kaže moj deda Ljubinko, ako ne sipeš u mašinu gorivo neće da radi. On si voli jutrom po jednu čašku, rakijicu i to mu je gorivo. Deka Ljubinko je već uveliko zagrejao svoju mašinu i krenuo da obavlja svoja zaduženja oko ovaca i koza. Deka Ljubinko, za šta vam služe ove ovce? Te ovce služe za mleko, za meso kad dođu gosti da ima. Je li vam teško održavati ove životinje? Ne, lepo je. Lepo je ovčar biti u planinu. Šta imate još od životinja? Pa ima dve praci i drugo ništa, te to što je tu je. Dakle, za vaše potrebe? Pa da, za naše potrebe. Jer mogu da vas pitam još jednu stvar. Da li možemo da kažemo da vam je posao ujedno i zadovoljstvo? Ja kad spremim nešto i postavim da pojedu i kad vidim da su prazni tanjiri, ama tako čini mi se, dobijem snagu odmah da spremam drugo. U Brvnari Ždrelo glavnu reč vodi domaćica Slavica. U kuhinji na otvorenom se sprema punom parom. Domaćice, šta to lepo miriše iz Smederevca? Ovo je pita, jajima i sir. Pa evo, tu ima kuvana jaja, domaća paprika i sir je domaći. Da li se sami služimo ili ćete vi sipati? Možete i sami. Da, kod nas nema određene porcije, znači da vas ne služimo, mi sami da... Izvolite. Dva dana prođu i uveče to prebacim, prepakujem, stavim u frižider. Traži hladno neće, u toplo da stoji posle. Eto, vidjeli ste, to nije obično kisalo mleko, nego je ceđeno. Verujem da je ovo jedan od razloga što vam se gosti stalno vraćaju. Pa vraćaju se i treba da se vrate, to je. Znači, mi ovde ne prskamo ništa. Sve što proizvedemo, znači, ako ga nešto iz neba pokvari, mi nemamo. Prošle godine smo imali paradajz, papriku za celo selo, što se kaže. Pravite i staroplaninski specijalitet. O čemu je reč? To je biljka cremuž. Oći ovde da bude kod nas, mi smo... Zasadili nekoliko struka i to hoće da uspije kod nas, ali to berem u staru planinu. Oberem, operem to lišće i sečem. Naređam u tegle, izmešam so i jabukovo sirće. Kad pravim veliku količinu, kad on to donese u neku veliku količinu, ja to u kofe. I onda pritisnem, operem kamen, traži jako, mnogo da ga pritisnem.
i samo pusti taj soft. Znači, po ukusu stavljaš so i sirke. Znači, ne kuva se, ne ništa. Prašak nema nikakav. Znači, to je tako prirodno. Kako ga služite? Kao salatu. Mi imamo primjer gosti koji vole da jedu to s kiselom mleko. A zdravo je to, za holesterol je mnogo zdravo. Evo, meni to lekar je kuhnjažu, pošto imam da ga koristim. Ubrzo smo se uverili u jedinstveni i neponovljiv ukus i visok kvalitet hrane koju Slavica sprema gostima. Ovo se ne može prepričati. Morate doći i jednostavno probati. Gostima se nude i slatka, džemovi, sokovi. U kuhinji Jorgića miriše pravo zimsko jelo. Vesna, šta danas spremate za goste? Da, spremam gostima sarmu za ručak. Pa obično u šest ručaju, odnosno to je kasniji ručak, pošto se tad vraćaju sa skijenja. Imam ajvar, pinđur, ovo je malo zanimljivije, to je slatko od lubenice, od kora od lubenice. I ovo je džem od šipka. Po Vesinoj preporuci svratili smo u obližnji restoran Romansa. Naravno, ovde sve možete dobijete domaću hranu sa Stare planine. Od predjela imamo trkanicu domaću, kiseo kupus sa vodom sa Stare planine, što je bolji, kvalitetniji i žilaviji. Onda imate punjenu papriku sa sirom i bob. To je vrsta pasulja koja je pihtijacu porekla. Evo izvolite, ovo vam je bob. Ovo je ta čuvena naša trkanica. Trkanice, to je prazi luk sa suvom paprikom pečenom na roštilju. I onda se zdrobi malo zejtin i soli. Ukus hrane koju smo probali ne vredi prepričavati. Morate doći i uveriti se sami. A onda je usledio gastronomski vatromet jela sa roštilja po kom je kafana Romansa nadaleko poznata. Sva tri domaćinstva. Gosti mogu aktivno da učestvuju u svemu što i domaćini rade i proizvode. Natina ćerka, Slađana, je zadužena za prodaju domaćih proizvoda na tezgi koju drži na samom ulazu u domaćinstvo. Slađana, ovde vidimo sve ukuse Stare planine na jednom mestu. Tako je. Od jagode do krajem decembra sa dunjama završavamo. Koje kako voće stiže, tako pravimo. Jagoda, malina, kupina, lubenica, borovnica, šljiva. Ko što radi preko celog leta, mi pravimo slatke i džemove. Pored toga, na tezgi se mogu kupiti domaći sirup, sokovi, kao i odevni predmeti od čiste vune. Turisti iz inostranstva čine značajan broj posetilaca Stare planine. Tokom dana bili smo svedoci njih nekoliko, koje je pazarilo značajan broj proizvoda sa tezge domaćinstva Ćirić. Tako da ovaj oblik privređivanja nije beznačajan. To je slatko od paradajsa. To se dučaca da je roši. Evo, možete da probate, imate za degustaciju ovde. Da. Samo malo. Da, pa imam špendron i špendron. Dobar dan. Dobar dan. Odakle ste vi? Iz Rumunije. Iz kog mesta? Iz Temišvara. Želimo vam prijatan boravak u Srbiji. Da li ste prvi put ovde? Došli smo prvi put ove godine i bili smo 4 dana na Staroj planini na skijanje. Da li vam se sviđa? Da, vrlo lepo, vrlo lepo. Jeste li probali lokalnu hranu? Pa da, vrlo dobra hrana, stvarno. I domaća kuhinja, i internacionalna kuhinja, sve je bilo odlično. Slavica iz Brvna Reš Drevo nam je predstavila neobičan način pripreme džema. Od 6 kila ploda i zadnje negde i 3 kila šećera. Pa negde 8-9 kila napravim ja džem. Ali 3 sata mešamo ručno i to sa drvenom okladinom. Sa drvenom kašikom. Znači, ne prestaješ. Kad to kreneš da mešaš, 3 sata ne smeš da prestaneš. Tad je gotovo. Kako ide prodaja? Ide, znači, uvek pitaju to divlju jagodu, niko neće to domaće. Znači, zato ide. Lepo se proda to.
Slavice, da li gosti mogu po vašoj recepturi sami nešto da spreme tokom boravka ili da aktivno učestvuju u privređivanju? Može, zavisno od njih. Lepota prirode koja okružuje domaćinstvo vas mami u šetnju. Pitali smo Vesnu da li postoje uređene staze za obilazak prirodnih lepota koje nas okružuju. Da, ovo je naša šuma iznad. Staza ima i jedna levo. I tu mi beremo pečurke, šetamo. Koje vrste pečuraka se mogu naći? Pa ima vrganja, lisičara, najviše. Mi beremo i neke jajčare. One su malo neobične, retko ko ih je video, izgledaju kao jaje, baš su zanimljive. Ali ima i drugih, samo ja nisam baš neki poznavalac, berem one koje znam za svaki slučaj. Da li sušite pečurke? Da, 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 sušim vrganje. I zimi pravim čorbu gostima od vrganja. To je specijalitet. Da, da. Prva subota posle Đurđevdana se održava molitva pod Miđarom. To je znači na nekih 100 metara od mene, gde smo prvi komšije i tako. Tu je to organizuje turistički Snjaževca i sve nam malte ne idemo preko turistički. O ponudi koji imaju gosti seoskih domaćinstava nešto više reći će nam Sanela, vlasnica konja. Da obiđemo livade, šume, puteve seoske. I da naučimo kako da jašemo. Tako je. Ovo je vaš pomoćnik. Da, to je moj glavni pomoćnik. To je Lena, moja čerkica Lena. Ima 5 godina i obožava konje, kao što vidite. Da li postoji neki preduslov za jahanje konja? Pa preduslov, kao što sam rekla, ne treba da se plašite od životinje, od konja, jer konj oseti kad se čovek plaši, bilo koja životinja u stvari. Kad ima strah od njega, znači samo da se opustite i da se prepustite uživanju. Šta sve gosti mogu da obiću? Pa može da se obiđe, imamo dosta tako nekih mesta. Naprimjer, prema granici imamo preboj Sveti Nikola, gde je nekada išao turski karavan za Bugarsku, za Tursku preko tog preboja. Onda tu u blizini opet imamo izvor pitke vode, odakle je nošena voda turskom paši u Niš. Stalno je trebao da ima čistu pitku vodu i jedan karavan je išao, drugi se vraćao. Opet imamo on iz karaula nekadašnjih uz granicu koji isto mogu da se obiđu. Sam vrh Miđor isto je odličan, dobar je teren gde može da se jaše. Ako se ne varam, sa Miđora se može videti pola Srbije. Tako je. I Bugarske. Onda da krenemo sa jahanjem. Može, naravno. Biće nam zadovoljstvo. I nama, ajde. Da me po mene, me mama. Mama, ja vodim. Ajde da te popneš. Dobro. Brojni drugi sadržaji čekaju goste i u širem okruženju, kao što je crkva Svete Bogorodice u Donjoj Kamenici ili obližnji vodopad Bigar, dragulj prirode istočne Srbije. Bilo kako bilo, glavna pažnja i razlog dolaska brojnih gostiju je skijalište. Nastavili smo druženje sa današnjim domaćinima. Interesovalo nas je da li je bavljenje seoskim turizmom za njih samo posao ili i zadovoljstvo. Da, ovo je i posao i zadovoljstvo, apsolutno. Mislim, lepo raditi ovaj posao. Priroda je tu, znači voda, zdrava hrana, sve to, znači, što kaže, ide jedno sa drugim. I moje je zadovoljstvo da ovo radim, jer ja sam pre svega ljubitelj prirode i stvarno mi je žao kad vidim da se uništava priroda. I gledala sam da to bude baš tako u skladu sa tim. I stvarno kad vidim goste zadovoljne, i naročito mi je drago kad dođu i razgledaju kuću i onda imaju neki iznenađeni pogled. Upa, ovo je tako kao na slikama, prosto i lepše. Jer valjda imaju i neka loša iskustva, ja volim da to bude bolje uživo nego što je na slikama, da se prijatno ljudi iznenade, a ne neprijatno.
Dragane, da li možete danas da kažete da je vaš posao ujedno i zadovoljstvo? Pa i jeste i posao i zadovoljstvo. Kad nekome, kad vidiš da se neko osjeća lepo i odmorno, to je i meni zadovoljstvo da može da nekome pružiš da bude zadovoljan i da se lepo osjeća. Šta biste posavetovali druge domaćine koji razmišljaju da se upuste u avanturu bavljenja seoskim turizmom? Pa da se upuste što više. I što više mladi da se upuste. To je žalosno. Nemaju svoj posao, nema plata, a kao mladi ne vole da rade. Jeste je teška poljoprivreda, jeste da dođeš do taj proizvod, ali nijedan posao nema da sediš pa da... O planovima i potencijalima daljeg razvoja domaćinstva rekli su nam. Od, da kažem, planova za skoriju budućnost je taj neki restoran za 50 gostiju i još 6-7 soba iznad restorana gde bismo primili većinu ljudi koji žele da budu kod nas, da probaju ovu nacionalnu kuhinju, jer za sada je malo domaćinstva na Staroj planini koje nude sopstvenu proizvodnju hrane. Mi za sada to možemo. Trudit ćemo se da nam hrana bude, da ta zdrava hrana bez hemije bude glavni adut u ovom našem agroturizmu, da kažem. Kažite nam, šta je još potencijal daljeg razvoja i kako bi država mogla da pomogne? Pa, šta ja znam, nama bi možda trebalo još malo nekih sredstava da bude tu još jedan objekat, ali stvarno sad nismo u situaciji. Ako bi država mogla, ako bi bilo neke pomoći, onda isto mislim da to važi i za druge ljude. Verovatno ima još nekog ko bi možda se bavio ovim, ali nema sredstva da to krene. Jer i kad imate kuću morate da je sredite, nije sve potpuno sređeno. Za goste. Pa treba do 30 ležaja da možemo kao domaćinstvo da imamo. Ali treba da ima da bi se mogao baviš turizmom. Traže što više da bi bilo koja agencija mogla da pošalje turiste. Traže da ima za autobus. I onda mora proširenje. Ne samo ja, svi na Staroj planini bi trebali da se proširi. Dragi domaćini, skoro se nisam proveo ovako dobro. Odlazim puna srca i kad se vratim, svima u Beogradu pričat ću kako mi je bilo lepo kod vas. Nama je mnogo lepo bilo sa vama. Druženje, snimanje i reklamiranje jednostavno. Slavice, mogu svima toplo da preporučim hranu koju spremat. Svima ću da spremim i ako je vama bilo lepo, nadamo se da će opet nam budete gosti. Divno se mi provedo smo danas kod vas. Pa super, i vi da mi pohvalite, ne samo svi sa strane da vale, Izraelci, Španci, Portugalci, ovakde ima i naši ovde da mi pohvale. Evo, izvolite. Staroplaninsko javi. Prizor koji razoružava sve gastronome. To je samo za probu. Jedna nožica, a za 1. maj ako je zdravije, će ima i celo. Onda se vidimo za 1. maj. Predlažem da nazdravimo sa ovim lekom od kandela. Za 1. maj. Za 1. maj. Možemo. Živeli. Živeli, dobrodošli. I opet dobrodošli. Za 1. maj. Po završetku posete seoskim turističkim domaćinstvima u Balta Berilovcu, možemo da kažemo samo da se skoro nismo ovako dobro proveli, uživali u hrani i prirodi i da smo se rastali sa domaćinima puna srca. Svakako, svima vama preporučujemo da posetite i vi ova domaćinstva. Pozdrav i svako dobro!